Jesmo spremni za... Ja jesam, nadam se da su i oni spremni. Večeras odlazim uz veliki prasak. Evo, najavi ti prvog gosta. Ne, ne, ti, molim te, ti si zvao to, ti voliš taj sport, a meni je ovako... Dobro, naš kolega, ali pre svega naš, moj, dobar drug... Metallica. Metallica, da. Ne, ne. Šmeker i Šarmer, vrlo su retki danas sportski novinari koji imaju tu harizmu i šarm i duhovitost i koje volimo da slušamo, uživamo u njihovim prenosima. I jedan od njih je Gosen Šarenac. Dobro veče. Hoćeš ti prvi tvoj Gosenac? Dobro došao. Hvala. Hvala, Gosen. Majstore, izvoli. Hvala puno. Biraj, biraj. Uasi lep, vidi ovo. To sam mlađi i lakši. I u sakovu. I da, u sakovu, da. Sad sam sportski obučen, ali mlađi i lakši. Jedva čekam da krenemo priču i ako mi dozvolite da, u stvari, ako dozvolimo popu, da najavimo odmah i drugog gosta. Pa, meni je to legenda. Jedna koja, kažu, igra bolje basket nego futbal. Pa zamislite onda kako igra taj basket, ako ovako igra u futbol, igra u Glasgow Rangersu, a branio boje Partizana, bio i trener Partizana, Gordan Petrić, dobro došao. Uvek nasmijan i uvek... Dobro. Moje još veće poštovanje, izvolite gospodine Gordane. Momci! Molim. To reče, kako ste? I to se na vas mlađi odnosi ili što? Dobro, hvala. Ja dobro. Puno se izdešavalo stvari protekle nedelje i što se tiče i basketa i futbala, ono što sve nas najviše zanima, i reprezentativni futbal, Zvezda, Partizan, prvenstvene utakmice u Partizanu, stalno turbulencija, Zvezda, Zvezdu za dva dana čeka Leipzig u basketu, mnogo toga. Molim? Dva derbija. Četvrtak, subota. Dva derbija i ovo sve što se desilo. Inače da kažemo, Zvezda je na uvek... Moguće, ja možda grešim. Četvrtak i ponedeljak. Inače da kažemo, to nismo rekli, Zvezda je upravo na uvek vrućem gostovanju u Železniku dobila... FMP. Bilo je teško, kažu da je bio vruć doček i besplatne karte za sve, dok je mega vodi, ja mislim, protiv Partizana, ali ono što je zanimljivo, najjeftinija karta je bila 2000 dinara. Gde? Protiv Mege? Mega Partizan. Mega je domaćin. A čekaj, možeš to da mi objasniš? Šta je to me zanima? Da se uđe u budžet, nema pojma, možda porez, ne znam. Ne bih znao, 3000 je bilo... Zavisi možda ko ti dolazi u goste, pa od toga... Pa to kao Mega, dolazi Merga i onda 2000 dinara. Ne, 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 Partizan je gostovo, Megi. A Partizan je gostovo? Da, da. A to je Mega stavila tici? Da. Pa dobro, to je normalno. Treba vidjeti onda kad... Možda mi objasni zašto je to normalno? Šta? Pa čekaj, dolazi... Željko. Kaminski. Hoće biti ista cena kad dođe Zvezda ili ne? To je pitanje sada da se očekam. Ja mislim da je ista cena. Mislim da nije. Ne, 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 da se vidi. A vi mislite da je to sad kao nešto na račun... Ja nisam ni znao, veruj mi sad, ovo samo pretpostavljam. Ja sam znao, znam da ovi dečaci stvarno nisu imali... Ne možemo i mi, ne možda stignemo i fudbal Subotica, pošto ne bodrimo Partizana i JNA. Pa znaš šta, prate se trendovi i onda se vidi da vi plaćate velike sezonske i to da imate lovu i onda ko veli daj da stavimo... Nismo mi radnici jedne velike kuće, znaš da moramo tamo da... Dobro, dobro vam ide ovo, ajde ništa, nas dvojice ćemo začekati. Ne, sad ćemo polako, izvini. Ne, ali zanimljivo je. Treba vidi, imam još sat i 20 minuta. Ali dobro vam ide ovo. On u životu nije pričao sat i 20 minuta, znači ja zbog njega da njemu lakše... Ali sam mu video osmeh, što mi je mnogo drago. To je izuzetno teško vidjeti, da znaš kod njega. On je uvijek ozbiljan, a i treba da bude ozbiljan, uvijek. Uvijek, ali evo ga, pogledajte vas, molim vas, snimite. Ne, namjerno me radi. Šaren, od basketa lagano, ali ja vas molim obojicu da komentarišemo i futbal i basket. Vi ste pre svega ljudi koji prate sport, koji vole sport, koji konzumiraju sport i ranije i danas manje više. Jel stižeš da gledaš i da pratiš? Gledam. Gledam sve. Što se košarke tiče, sve gledam što mogu. U dvoranu nisam ušao skoro 5 godina, ja mislim. Zašto? Pa znaš šta, odgledao sam i 1 milijardu utakmicu i onda kad sam počeo da radim Šarenicu, onda... Nije bila više ta potreba da se bavim nekim informativnim delom, da pravim izvešte jedinim utakmice i tako dalje. I onda su iz klubova zvali, šta je ovo, kaže, nisi se akreditovao za ovu godinu. Ja kao, pa dobro, sad ima do drugih mlađih koji rade, neka akreditacija za RTS postoji, pa idu ljudi. Onda druga, treća godina, sve gledam,
na TV-u, znači sve utakmice koje mogu gledam na TV-u, da li odloženo, da li slabije odloženo, odloženo gledam nešto da vidim od akcija šta radi i tako dalje, kako ko igra, jer kad znaš rezultat, znaš kako je nekada bilo, kad smo bili klinci, kad se pojavilo to TV Zagreb, pa radi NBA, pa kupiš kasetu, imaš VHS, ona 3 sata traje, a utakmica možda traje i 3,5. I onda ako počinje u 4 ujutru, ti ne pustiš rekorder da snima od 4, nego ga programiraš u pola 5. Pa on snima onda 3 sata, sigurno se ćeš imati kraj. I spavaš, jer moraš da ideš u školu, neće ti daju mama i tata da ne spavaš. I ti sad kao to sutra ću da gledam i nećeš da znaš rezultat. A ne, kako opereš zube i treba da kreneš, zvoni telefon, ti samo digne slušalicu, kaže, dobio Boston. I sad kao šta da gledam, kad znam rezultat. I danas, kažem, volim da ratim utakmice. Ne gledam, ali ne idem u dvoranu. Da, vi ste fanatici, ja sam snimao neke druge filmove. Pa dobro, to je bilo s iznajmi, nije moralo se snima. Ali vidi, ali tamo nismo gađali kraj. Da. Opet, nerešeno bilo kraj. Tamo smo gađali sredinu. Ali kažem, gledam i dalje sve, ali slabo idem u dvoranu iz nekoliko razloga. Zasitio sam se možda svega toga i druga stvar, ljudi, atmosfera više nije takva kao što je bila pre nekih 5 godina i... Zato što nema gostujućih navijača ili... Pa ne znam, uvijek nekako nađu valjda način da uđu, ali nije to to, već jednostavno nije više to. Znaš kako, kad vidim novinare koji skaču kad njihov tim da koš, a bave se novinarstvom i bave se izveštavanjem, a pola od njih su tu, već ne pola, 80% su navijači samo. Ja to nikad nisam sebi dozvolio, nikad nisam to trpeo i kad god nosiš akreditaciju neke TV kuće ili novinske kuće, ne smeš to da radiš na utakmici. Pogledajte fudbal, kad vidite iza terena fotoreporteri, novinari koji imaju one markere, koliko skaču kada njihov tim da gol. Ljudi, ja žao mi, ali mora da postoji neka profesionalnost, neka etika. Ne smeš to da uradiš. Moj kolega jedan, pošao sam na utakmicu, kad je počeo da radi, on zna ko je, skočio je prvom prilikom na koš njegovog tima. Ja sam ga samo spustio dole, pored mene sedi, rekao, dok god budeš nosio akreditaciju ovu, ne smeš da pokažeš da navijaš za nekoga. Ne interesuje me za koga. Ne smeš. Ti predstaviš ovu kuću ispred koje si došao. Znaš, pola njih tamo ne radi, nego drže telefone, slikaju i kače na svoje Instagram profile i ostalo. A kad prenosiš reprezentaciju, da li je dozvoljeno? Šta? Da skačem. Pa vidi, sve ono što ti čuješ od mene nije baš tako da ja sad skačem i urlam i trčim po terenu, već jednostavno to je samo neka doza komentarisanja i ono što mislim da treba da u tom momentu bude. A ja sam neki put mirniji od ovoga, ali neki put stvarno hoću da uđem na teren. Ali sam bio vrlo miran u početku i onda sam shvatio što rade ostale kolege drugih zemalja. Kako oni navijaju za svoj tim. I onda sam ja rekao da sam ja u stvari najgori. Jer jednostavno sam ko malo dete, dok oni svi kod njih su krivi, naravno sudije, protivnik, nikad njihovi nisu krivi. E, ja sam onda malo pustio, pokud Duško Korać je rekao, pusti tu tvoju emociju, energiju koju imaš da vidimo, da čujemo, da narod čuje ono što ti jesi. Nemoj da se suzdržavaš i nemoj da... Ja sam htio da držim sve stvari pod kontrolom. Ali onda to ide vremenom. To je jedna škola, fakultet je jedno, ali ovo praksa je drugo, pa nauči neke stvari. Ali je bila ideja da radim kao za drugare, kao za vas, kada bi sad sedeli komentari sa utakmicu, ne sa psovkama, već bez njih, ali tako neki način je bio da probam, da vidim da li će se ljudima to dopasti. Da ne budem strogo poštovani gledalci. Da ti krenu nešto, dao si lep uvod, ajde, neću sad odmah za početak da krenemo u basketu, da ne zapostavimo Gordana. Da kaže nešto. Gordane, puno stvari se izdešavalo i protekle nedelje i uopšte turbulentno nam je... Ali evo, ja bih krenuo od reprezentacije. Može. To je nešto najsvežije. Realno, mislim da je ovo normalna stvar što ćemo u ovakvoj grupi da se plasiramo, ali mislim da je nenormalno što smo ovoliko dugo čekali. Kako si ti gledao na sve ove igre i na ovu reprezentaciju što se dešava? Prvo da iskoristim ovu priliku što Pop najavio ko legendo. Ja sam u par navrata i rekao u zadnjih par godina da što se tiče fudbalskog kluba Partizan, da postoje samo možda 3-4 legende. A mi smo svi ostali koji smo bili u Partizanu i pružili nešto Partizanu dali, ali daleko smo mi od tih legendi. Spomenuli ste Bobby Charltona, to je prava legenda. Ako pogledate, fudbalski klub Partizan ima možda 4-5 legende. Među njima je i Sale, koji je svež sa toliko odigranih utakmica, Sale Ilić, to su pokojni Moca i pre svega igrači starije generacije. A mi smo svi igrači koji smo dali Partizanu, ali ne toliko da nas zovu legende.
Dobro, ja mislim da si skroman, ja negde osluškujem navijače. To je nešto drugo, ali generalno naše mišljenje... Evo recimo iz tog ugla da ja... Jedan i Peđa Mijatović zovu ga legenda, on je legenda svetskog kluba, najviše je dao tamo negde u Realu. Tako da budemo odmah tu kad ste se dotakli Bobija, to je prava legenda i bojim se da... U zadnjih godina, ne znam koliko godina, da klubovi više ne vode računa o svojim legendama i ne vode računa o tome da okupljaju... Misliš kod nas ili uopšte u svetu? Ne, generalno. Generalno, evo sad se i pojavljaju mode, nekad i u Engleskoj, bilo to, da legenda, sad i zadnjih godina kad uzimaju ljudi i klubove, kad kupuju, to se već polako gubi, njih nema. Samo biznis? Pa, sve to biznis, ali što se tiče, posle će se dotaći ove reprezentacije, što se tiče fudbalskog kluba Partizan, jer to je klub, jedno udruženje građana, gde su se svi okupili oko neke logorske vatre, svi da se zagrajemo, svi neku ljubav prema klubu. Bojim se da više toga nema ni u jednom klubu. Neću da kažem da su klubovi privatni, ali sigurno su poluprivatni. Tako da više nema to što je nekad bilo, što se ja sećam, možda i Šarena što se seća ovih, pa i ti si poznati golman, pa i znaš kako je to bilo i možda i manji klub, stvarno mislim, tako i mislim, da više, ako pitate o fudbalskom klubu Partizan, da Partizan više i u nekoj priči nema ni dušu, ni karakter, ni autoritet. Kažem dušu, ne mislim generalno dušu, ali duša je bila nama i taj restoran. Verovatno si i ti bio u tom restoranu. Ako ne, nisam ja baš bio u Vestačkom klubu, dosta smo se vidjeli mi na stadionu. Mi kad smo bili u tom restoranu, ja sam video i glumca, i pevača, i kriminalca, i pesnika. A dobro, izvini što te prekinem, ko je kriv za to da je Partizan izgubio dušu? Ili generalno svi? Ma generalno, ako kažem ko je kriv, najveći krivci su, ja sam malo prije rekao Šarenicu, ja sam dao jedan intervju pre 4 meseca, samo pitao sam novinara, neću da kažem koji je to novinara, da bi zaštitio njega. Rekao, smeš ti da kažeš ovo, da napišeš ovo što ti ja kažem? Nisam emu. Nikad, ali nikad nije to izašlo. Najveći krivci, sve što se ovo desilo, ne mislim imam ništa, to su moji prijatelji. Svi kažu da sam ja Zekin sin, on je moj prijatelj kući. Najveći krivci su Zeka, Nena, Ćure, Obućina i ja prvi posle njih i svi mi koji smo bili u Partizanu dozvolili da se neke stvari dešavaju. Ali nije to samo u Partizanu, to je u svim klubovima sigurno u Srbiji. Dobro, nas konkretno grobara interese Partizanu, pa kažem, generalno, zvezda za zato što se dešavalo, ti se sećaš da je bila ona skupština 2016. godine, pa se podeli s jedne strane to što ti kažeš legende, dobri igrači koji su dosta pružili ovaj fudbalski klub Partizan s leve strane, s desne strane su isto bili neki igrači i došlo je do nekog nesporazuma. Pa, igrom slučaju, ja sam rekao, ili ako se udružite i budemo svi zajedno, ja dižem ruku, ako ne, ja ne vidim sebe tu. Tako, a što se tiče reprezentacije, u pravu ste, mi smo se kvalifikovali na svetsko prvenstvo, kvalifikovali na evropsko prvenstvo, prvi smo u Ligi nacije, sve to urađeno na pravi način i Pixi, na jedan, mogu da ga nazovem Pixi, pošto sam igrao, igrom slučaju igrao sa njim i imam, kako se to i zadovoljstvo, da sam bio pored jednog igrača koji je bio vrhunski, ima način svog rada, ali sve mi se čini da je ovo sve došlo na njegov individualni kvalitet i individualni kvalitet igrača. U nekom trenutku, ovo što sam ja gledao, ne vidim ni ko se niko vodu nosi u nekim trenucima. Misliš, fali ti sistem neki jasno? Pa, prepoznatljivo nešto. Za sada je sve ovo prošlo, ali opet na svetskom prvenstvu mi nismo uradili ono što se očekivalo od nas, pored toga što imamo individualno jak kvalitet. I nadam se, Pixi inteligentan čovjek, da će u ovom narednom periodu do evropskog prvenstva, mi smo se sigurno kvalifikovali na evropsko prvenstvo i ovo što kaže Pixi, da nas je on odveo, jeste, on je deo priče, ali odveli su nas pre svega igrači, tako da je pametan i on će iskoristiti sigurno ovo vreme do evropskog prvenstva da to sve nekako namesti i da to možda izgleda... Ustanoviš jedno, tako sa Bugarima. To je gol... Trebamo otreti na Bugare, Bugari su to. Može da bude nebitna. Ali generalno ja mislim da su mi kvalifikovali i da su igrači svesni svega toga. Individualni kvalitet je sve to što... Uja, pitam nešto. Kako da ne? Jel to zavisi od trenera najviše ili zavisi od igrača? Ja znam da vi treneri nikad nećete reći ovaj je kriv. Ali da li oni uvek ispoštuju još, što ne molim to reći, te izraze. Da li oni uvek urade na trenu ono što im vi kažete? Jer moguće je da neki put nisu poslušali Pixija do kraja, pa smo zato bili u problemu na nekim mečevima,
a samo to pitam, ti si trenerske strane. Pa ne, pa evo nas četvorice i koliko ovdje ima ljudi, još nas sedmoro ovdje, svi mi drugačije gledamo na fudbal, svi mi vidimo drugačije. Pixi je takav tip trenera da dozvoljava možda neke stvari da igrač sam na terenu odluči. On više, ne više, nego sigurno više ide kroz tu neku atmosferu. I biti trener reprezentacije je totalno drugačije nego biti trener u klubu. Trener reprezentacije, ti imaš njega da animiraš tih 7-8 dana, neću da kažem da ga isfoliraš, ali u pozitivnom smislu da ga isfoliraš, da on pruži maksimum i on posle ide tamo u svoj klub. A dok je trener u klubu, nešto drugo, ti svaki dan, ti ne možeš svakodnevno istu priču da ponavljaš. Ovdje ima 7 dana malo i oni u nekom trenutku kod Pixija imaju možda i mogućnosti da reaguju sami, odnosno da, pa vidjeli ste, mi smo primili taj prvi gol, pa je Rade Bodanić, kako je Tadić bio zadnji posljednji igrač, ali otišao neki Kalaba, ja ga zovem Kalaba. Jeste, naš ali to mnogi zameraju da se čini da Pixi baš mnogo pušta igračima da neke stvari sami. Takav je trip trenera. Dobro. I njemu treba da skine škapu, on je odveo i na svetsko prvenstvo. Otišli su svetsko, nacija. Ja sam siguran da on je to sve pohvatio i da će na evropskom prvenstvu drugačije izgledati nego na svetskom. Bojemo, jer Milan i ja se spremamo da idemo, navijamo i da vodimo decu. Pa idemo svi, mi smo spremni da idemo, nije najbolje to problem. Najbolje sad kad treba do Nemačke samo da odemo da se ne plasiramo. Samo da ne bude nezezno neko. Samo da ne bude euforija ponovo, mi nismo. Ima, bit će veliko. Neće, ja mislim, vidi, baš zbog svega ovog što se izdešavalo zadnjih godina i u Kataru, mislim da ćemo sad prvi put da odemo na jedno prvenstvo bez euforije. 100% vidjet. Milane, to se dešavalo. Ali to je do novinara, ja se izvinjam. Nije. Ma je? Ma nije. Nije, veruj mi. Ma ne. Do tabloidnih novinara. Ma ne, ma ni do tabloidnih. Ma veruj mi, do publike, do ljudi. Do toga da mene zaustavljaju sad pred ovu košarku i kažu, jesmo prvaci? Ja kažem, jesmo. A možda budemo osmi? Ja kažem, možemo da budemo osmi. Pa zašto? Pa jedna lopta te deli da će da budeš osmi ili prvi. Na primjer, pred ovo svetsko. I zašto su radili ovo što su radili? Nije bilo pritiska. Pa naravno. Opušteni su bili s te strane. Kad im skineš pritisak, svako to možda kaže, ja se nosim s pritiskom, igram. I on je igrao fudbal zato što možda podnese pritisak. I znaš šta te očekuje kad si fudbaler Partizana i Rangersu i tako dalje. I znaš da te čeka pritisak. I znaš da nešto moraš da podneseš. Ali je mnogo lakše kad toga nema. Kad publika ne reaguje na to, idemo po zlato, idemo po zlato. Mnogo se onda lakše igra, mnogo je bolje. I veruj mi za fudbal uvek mislimo neće biti pritiska i onda svi kao ajmo to, krene ono što kaže narod, loženje. Ja sam se nervirao sad ovo na 1-1 da sam ostavio televizor, prebacio na košarku, znaš, bio basket u prvi Euroliga, onda sam izašao da zapalim cigaru, neću gledam nijako ni jedno ni drugo i vidim na telefonu u 2 minuta stiže 3-1. I rekao, neću gledam do kraja uopšte. Bolje gledam basket samo. Ali pamtite, nije, da li je ovo najbolja generacija, nije sigurno. Ne. Kad pogledate. Najbolja generacija nije otišla zbog sankcija. A ima, ne, ali imate kod Čiče pokojno, kod Miljana, možda najbolja generacija, pa šta se izdešavalo? To je neka atmosfera. Možda je ono što je najbliže bilo svega, to je bilo u Italiji s Osimom. Ali Osim je neke druge stvari radio. Ali mi smo imali odličnu generaciju 92. pa smo sankciju, pa došli su Danci. Pa to je ta generacija. To je 91. I sazreli su to i 92. Ti kad pogledaš, oni su mi mlađi smo bili 92. Ali ja sigurno ne bi bio u sastavu gde je bila stara Jugoslavija. Jer nama još nije došlo vreme. Nama bi bilo 94. 96. Naše, Čileanac. Odlično. Čileanac. Nama nije došlo vreme. A sada mnogima dolazi vreme, a nije im vreme. Ja u šali kažem dosta stvari. Ima ovi igrači, neću opet da ih spominjem, to su sve moji drugari, prijatelji. Ja sam rekao da nije došlo do raspada stare Jugoslavije, mi nikad ne bi igrali fudbal, nego bili potrebni igrači. To si potpuno u pravu, to ja isto pričam. Taj raspad Jugoslavije toliko neki izbacio neki igrače koji se ne bi vidio. A nisi imao igrače, morao si da imaš neki igrače. I to su na kraju kraja dobri igrači, odlični igrači, ali ne bi dobili šansu zato što si tijeku 26. ti mogao da ideš, 26. godine. Jedan kolega iz Italije je rekao tih godina kao teško nama sad. Ja kažem zašto teško? To sam ti slušao, odanput se pričao. Da, rekao sam to. Pa kaže čovjek, pa sad smo imali problem s Jugoslavijom. Sad imamo problem sa 5 Jugoslavija. Kaže, ko će sada dobije i vas, i Hrvatsku, i Sloveniju, i Bosnu, i ne znam, Makedoniju, i Crnu Goru. Znaš kao, ko će, dobro, bila je Srbija, Crna Gora još uvijek zajedno. Ali to je ostala samo Srbija i Slovenija, ovo ostalo... Što se tiče čega? Basket, košarka. Pa da. Ja mislim da imam neku ludu teoriju, sumnutu teoriju, da bi Hrvatska bila potpuno drugačija da je Dražen Petrović ostao živ. Nekako mi je to onako, mislim da bi on bio taj šraf koji bi sve to vukao dalje, koji bi bilo do 40 neke, verovatno, i da mu niko ne bi mogao ništa,
i koji bi kasnije možda njih držao onako na okupu što se košarke tiče u Hrvatskoj. Da. Meni, oni, Hrvati mi kažu da nemaju trenere posle Novosela na ovamo, da smo mi imali, da imamo, da smo imali Dudu, da imamo Željka, da imamo te neke trenere koji su nastavili taj niz, te stare jugoslovenske škole, kakva god ona bila, ja i dalje ne znam da objasnim kakva je ta jugoslovenska škola. Da, da, Bulivu Jošević i ovo ostalo, kasnije treneri koji su dolazili, kažem, u ono vrijeme od Novosela na ovamo, da su oni posle Ćosića i Novosela, da nemaju više rješenja na trenerskom. To su neki, što je Duda par puta rekao, pater familias koji okuplja oko sebe ostatak. E, to oni možda nisu imali, ali kažem da... Ali evo to što kažeš, Aril, izvini što te prekidam. Naprimjer, Pixi, on je veliko ime i svi njega znaju i od pre, a i sad ovi klinci. I ja sam očekivao da njegovim dolaskom on okupi sve te trenere, kao što je nekad... Lupam, bila Madera, pa se okupljali tamo i treneri Partizana i Zvezde. E, to je ono što meni smeta, što mi nedostaje, razumeš, da mi, ne kažem ja, možda čovjek ima dosta obaveza, ali on je mogao sve to da povuče i može još da povuče sve trenere. Jer vidite da treneri se smenjuju posle 2-3 utakmice. To nije dobro. Hoćeš podatak, molim. To nije dobro. Za zadnje dve godine 130 trenera. Gde? Šta je to? U prvoj ligi. U super ligi. U fudbalskoj prvoj ligi. To je katastrofa. 130. U dve godine? Da. Si lud. Od toga više od 30 trenera dva ili više puta. Jel mogu sad da se nadovežem na ovo? Malo skačemo s teme na temu, ali smo u temi. Pazi sad ovo. Opet ću da se vratim na dokumentarac o Beckhamu. Ovo je jako povezano sa fudbalom. Dovedu... Beckham pređe tako u Madrid. Da. Jeste. I krenu da gube. Jedan trener, drugi trener, treći trener, četvrti trener. I posle četvrtog trenera... predsednik, moralna... Ja dajem ostavku, ja nešto dobro ne radim. Kod nas 6 godina nema ničega u Partizanu. Dvojica ljudi, ovo što je u ostavci, to mislim mogu ja poznamo da živimo, u ostavci je tako Vučela, i Miloš Pazur. Ništa nisu radili. Evo sad ću ti vratiti, pošto sam ja bio. Ja sam bio u klubu. Znači ja sam došao u Partizan, ne zbog ove, kako se zove, ni zbog Miloša, ni zbog... Ti si došao zbog Partizana? Ne, ja sam došao zato što sam ja hteo da budem trener. Ja sam teo da budem trener i dva puta sam bio u mogućnosti da budem trener, odbio sam, posle Bate, ovo, jednostavno ne mogu ja kao saradnik Bate da postane, mogu za 6 mjeseci, nema nikakvih problema i još jednoj situaciji. Znači, ja ni jedan problem nisam imao sa klubom, niti sa Vučelom kao predsjednikom, niti sa Vezurom kao generalnim sekretarom. Da li su oni u nekom trenutku osetili kakav je moj karakter, pa me pustili, znači ja ni jedan pritisak. Ja ne kažem da sam imao podršku svih tamo, ta meni podrška je nebitna. Ali, kako je vreme prolazilo, ja sam dobio tu podršku. I sad ja kad bi ti ispričao kako sam ja funkcionisao, znači završio se trening u subotu, moja je obaveza da ja predsjedniku dam informaciju generalnom sekretaru, sportskom direktoru. Završi se trening, ja okrenem predsjednika prvo i kažem, sutra igra taj, ne igra ovaj zbog toga, toga i toga. Nisam ja to ja pametam, pa to ja izmislio. Nego sam imao mogućnosti da razgovaram sa trenerima kao što je Mourinho, Ancelotti, pokojni Osim, pokojni Antara, Conte, Simeone, zato što mi neki drugar moj koji je dobar pošalje tamo, pa ja razgovaram s njim kao što sam razgovaram s vama. I sad Mourinho kaže, prve godine kad sam bio, ja sam bio prepotetan, arrogantan, razumiješ, nisam ni pričao, međutim, znači druge godine, kad je došao drugi put, on napiše mail Abramoviću, jer on je predsjednik, on mora da zna prilicim preko igra. Ja sam tu saradnju imao i ja nijedan problem... Ne tražim ja tebe, niti sam te pitao da ti sad ne znam... Ne, hoću da ti kažem, oni što se tiče mog bitisanja u klubu 8-9 mjeseci, oni su radili maksimalno. Kao meni, kao trenera. Sam ja tebe da pitam isto. Ti kažeš, smenili 4 trenera, potišao predsjednik. U redu. To se odnosi na naš fudbalski savez, košarkaški savez, sve saveze. Fudbalski savez mi je tek smešan. Čekaj, stani. I ja da sam sad ja predsednik našeg kluba. I obezbedio sam novac. Obezbedio sam uslove. Da li si obezbedio? Čekaj. Ali da... Ti pričam meni kad sam ja bio sve obezbedio. Da postavimo takvu situaciju kao što je u Realu. Ne vjerujem da nisu imali za premije i za plate. Znači, obezbedio novac i imaju sasvim uslove nevjerovatne, niko na svetu možda nema bolje. Obezbedio igrače, obezbedio sve i dao to nekome, nekom treneru. I sad taj neko treba da vodi igrače i to treba sprovedu delo. Da li sam ja kao predsednik kluba na kraju kriva ako mi gubimo neke utakmice i ako treba smenim jednog drugog trećeg trenera, možda kod tog trećeg i četvrtog, ja kažem, ljudi, ja stvarno ne znam ovo da radim i idem, ali me interesuje ta varijanta kako možemo da, ja to uvijek tako kažem, ne interesuje me kao predsednik kluba, ni jednog bre, ne samo naših, nego i
svetskih. Kako je predsednik obezbedio sve uslove, kao što ja kažem u košarci. Ne, predsednik, klub. Klub, a u košarci savez. Obezbedi sve uslove i da treneru, igraču, sve uslove da igraju da postignu rezultat. I oni to ne urade. Je li kriv predsednik saveza ili kluba? Ne, to nije. To se slažem. Ali čekaj, ali molim te. Molim te, potpuno si u pravu. Dozvoli mi, izgore. Ajde. Sad pitaj gotovo. Ne, kad? Reci, ajde. Okej, tu si u pravu. Samo pitam, ne branim nikoga. Nemoj da bude popet da branim neko, ne branim nikoga. Ne, brate, ovo je, pijemo kafu, kafiću smo i kao pričamo na četiri, koji sve znamo. Tako. Otprilike sve, skoro sve. Skoro sve. Taj pazor, ali mene interesuje. Lepo si objasnio. Samo postoje pitanje. Ja isto postoje pitanje, 6 godina. I onda dođe moment da utakmica u Subotici, ili tako, Partizan dobija 3-0, i čovek izlazi, Igor Duljaj, koji je ovde pričao kod nas u emisiji o velikim ugovorima i svim tim nekim stvarima koje je gledao, zna, ako ne, imate na YouTube-u, gde kaže, moram da kažem nešto što mi leži na duši. Zašto bi to neko, a samo da kažem, pored tebe kojega mislimo da si legenda, ima tamo još jedno 20-ak futbolera za koje mi navijači koji smo vas gledali, mislimo, o 40+, mislimo da ste legenda, bez obzira što ti mislim. Znamo šta je Igor Duljaj radio za Partizan, kako je posle tebe i gubio i šta znam, i na kraju je ostao. I sad je prvi na tabeli. Ja više vrednujem ovo što je rekao, posle pobede je prvi na tabeli, i to, verujem, i svi okolo, navijači, ne znam, pekari, kafeđije, taksisti. Misliš, ne traži alibi za eventualno loše rezultate? Rekao je, kada smo prvi na tabeli, kada smo pobedili Spartak 3-0, to što mu leži na duši. Ja, sticajem okolnosti, sam se slažem da ne treba iznositi prljaveš, ali je dogorelo. Mi, zbog dva čoveka, navijači Partizana ne dolaze na utakmice. E, to je druga priča. Ali zbog dva čoveka... To je nešto što trebaju oni da preuzmu tu odgovornost i da u interesu kluba eventualno se povuku. To je sve u redu. Nema nikog... Ali u interesu kluba se povuku iz Santiago Bernabeu. Ja mogu samo izviniti, Gordane, pošto je načinjeno... Ali znaš šta situacija? Ali oni nisu za Partizana. Ovde nisu plaćeni igrači i treneri, je to? Ljudi, a ovamo su bili plaćeni. Samo, načeo je vrlo temu koje... Što kao mi leži na duši? Ne, zanima, nego hoću samo da kažem... Mislim da navija za Zvezdu. Reklame, ne, moraju reklame da idu. A ja hoću da čujem i vaše mišljenje u vezi ovog, samo da idu reklame. Da, ovo je interesantna tema. Ipak nečega si živi. Nečega si živi. To je za plate u klubu. Mogu ja? Da. On je ovo obećao igračima. Sad, ja pretpostavljam, evo sad ćemo da čujemo i posle šta je rekao čovjek predsjedavajući u Partizanu, obećao igračima, ja kapiram da ne treba se iznosi prlja veš iz kluba. Čekaj, ali mislim da je dogorelo. Ne, dobro, ajde, ali zanima me vaš stav, evo, jednog i drugog. Znaš kako, ti si moj prijatelj zvezdaš, je li tako? Tako je. Ti se seti situacije kako je bilo u Zvezdi pre par godina. Sećam se. Da su igrači krečili slačionici. Jest. Ono što je bitno, ja sad pričam sa strane, kažem, opet funkcionera koji sam bio u klubu. Znači, sve što se dešava u klubu mora da ostane u klubu. To ja sam i pričao sa Dukijem i rekao sam ovo što sada i vama. Neko moje mišljenje. Znači, Duki je potpuno u pravu za neke stvari. Za neke stvari ne sme da se izađe uopšte u javnost. Jer ovde je nebitno, nebitan je Gordan, nebitan je Duljaj, nebitan je Sale Stanović, nebitan je Bata, nebitan je Sava, nebitan je Ivan Tomić. Nebitan je istrošeni treneri Partizana. Nebitan je Vazura, nebitan je Vučara, potrošeni od strane kluba, izvinimo. Nebitni su funkcioneri, bitan je fudbalski klub Partizan. Znači, izašlo je to Partizan u javnost. Znači, ovaj tamo u Britaniji čita to Partizanu, ovaj u Sloveniji čita, ovaj u Srbiji čita. I ti si sad oslabljen, u kojoj situaciji si oslabljen? Oslabljen si dovođenju igrača, jer znaju kakva je situacija, eventualno, u odlasku igrača, u marketu, sve to oslabljeno. Ono što možda ja zameram, ako je situacija kakva jeste, da i mi navijači, i vi navijači koji ste na tribinama, i mi smo bivši igrači, smo isto navijači ovog kluba, se dešava nešto da možda 2-3 čoveka stopiraju nešto što se trenutno dešava u klubu da se ne pomere. To je za njih priča. Generalno i za njih priča. Ali nikako ne sme to da ode u javnost, da se spominje fudbalski klub Partizan.
Jel ovo je otišlo, tako? Jeste. Tako. Šta ti misliš, Šaren? Pa, gledam samo da li je, slažem se dobar deo sa Gordanom, ali gledam sada da li je u ovom momentu, kad je to rečeno baš u pravom trenutku. Što se tiče samih fudbalera i trenera. 3-0, vode na tabeli, i on je rekao neke stvari koje sad imaju mnogo jaču, mnogo više odjeka u javnosti, nego da je to rekao da su peti ili je bilo bi pravda se i tako dalje. On je našao moment da ukaže na neke probleme koje ima. Da prebaci lopticu u polje uprave. Njima da sad da vruću loptu. E sad, da li se to radi, ko što Goždan kaže ovako javno, ili se to ode u kancelariju, pitanje je da li je bio pet puta u kancelariji pa pitao. Pusti me. Možda imaš više insajderskih informacija. Ja samo nagađam. Kaže, možda je bio pet puta pa pitao šta je problem, recite mi, problem je ovo, problem je ono. Pa, i nije dobio odgovor. Mogu ja kao veliki navijač Crvene zvezde i neko ko gleda ovo sa strane da kaže nešto. Meni ima velike istine argumenta to da. Što ka, ali meni ovo delo je stvarno kao da je krik očajnog čoveka. Da. I očajan čovek često i može i oprošteno mu je kad je priteran zid da napravi i pogrešan. I druga stvar, evo ja kao veliki navijač Zvezde i uvek se radujem svakom porazu Partizana. Mene ovo kad vidim uopšte ne raduje. Meni je krivo što čujem ovo da se u fudbalskom klubu... Ti misliš da je mene radovalo kad sam video šta radi igrači Zvezde pre par godina? Znam da nije, ali ti si pravi sportista i pravi navijač, ja znam to. Šta hoću da ti objasnim? Vi što vidite, vi vidite ono što se dešava 90 minuta, vi ne znate šta se sve dešava, ko je to hendlovanje. Ti moraš da hendluješ. Zato sam teo da te pitam, šta bi bilo? Evo, izvini, sad da se postavim u, ne znam, ja sam Igor Dulje. I tim igračima sam rekao, ja sam ih zvao, da se razumemo, znamo kako su došli neki igrači određeni. Sve to preko Igora. I ja sam garantovao. I sad nemam da ti pomognem, nemam da ti isplatim, nemam da primiš platu. Sve to sad, da li istina ili nije? Dijabate nam je otišao, Sano nam je otišao, Jović nam je otišao, svi su otišli na neki način, izvini, mi to ne znamo, sad možeš ti da nam objasniš i obrazložiš ako hoćeš. Zato što nema sistema. Ne smiješ ti da garantuješ, kako ćeš ti da garantuješ kao trener da će biti plata? Ja moram da garantujem kao predsednik kluba da će biti plata. Dobro, vezuju se igrači za trenera. Sve te razumem. Ako sam obećaš minutažu. Ali da ti kažem nešto, ja gore upravi, bio sam, ne verujem. Mogu zamislim ovi kako ne vedu. Ništa ja ne, znači, ja bih volao da se neko pozove na odgovornost od tih ljudi. Čovječe, dva čoveka koče da se napuni stadion, da se kupe karte, možda i da se isplate plate. Ja sam ovo pročitao, a sad kad sam video drugačije izgleda i rečenice, neka dođe kogod hoće, neka rade sa mnom šta god hoće, je rečena da očigledno je... Dogorelo. Evo da poslušamo ovoj predsedavajućeg, ako nije problem da vidite šta je čovjek izjavio. Da li se kosa? Zaista ne znam zašto je Dulje rekao da igrače izbacuju iz stanova, da nemaju za mleko, kada to nikako nema veze sa istinom i činjeničnim stanjem. Jedna grupa momaka, ona koja je bila u klubu i pre prelaznog roka, dobila je plate 15. septembra, a 10 dana kasnije zaradu su podigla još 11-orica. Novajlijama se praktično ništa ne duguje. Mesečna primanja fudbalera su između 10 i 50 hiljada evra, u zavisnosti od jačine ugovora. Pojačanje su u posljednja tri meseca inkasirala između 100.000 i 160.000 evra. Postoje dugovanja prema onima koji su bili u Partizanu i pre letnjeg prelaznog roka. Od toga se ne beži, ali ona nisu takva da nekome ugrožavaju egzistenciju. Proveravali smo stanarine svih igrača i nikome ne preti izbacivanje. Javnost mora da zna da prvotimci potpisuju ugovore sa stanodavcima, a da u sklopu ugovorne obaveze postoje sredstva namenjena baš za to. Klub ne plaća igračima kirije, oni to rade sami. E sad ja moram da postavim jedno pitanje posle ovog. Znači ima samo jedna stvar. Ko je pravo? Neko laže. Ko laže? Jer znate vas dvojica? Pa dobro, to je lako provjerljivo. Ja mogu kažem svoje mišljenje da je ovo tako lepo spakovan tekst. Dugo sam u medijima s one druge strane. I ovo mi je tako lepo, neko mi je sastavio ovaj tekst i ja sam ga pročitao. To je moje mišljenje. Ali to je lako proverljivo. Pa ne, lako je proverljivo, naravno. To je lako proverljivo, nije to problem. Problem je... Ali ko to proverava? Ma može kogod hoćeš da proveri, koga interesuje to. Nego problem je što se spomenuo sa jedne i sa druge strane fudbalski klub Partizan. To odlazi. To se slažemo. To ne može nikako da se desi, to mora da ostane. Između svih njih mora da ostane u kancelariji. Kaže, meni je bio kum, trener Partizana, Slaviša Jokanović.
I na, dogovor među nama je bio bez Bate, Ivana, mene, Jokana. Mi pričamo sve u kancelariji. Možemo da se pobijemo. Čim uđe neko sa strane, to se završava, prelazi se na raspoloženje. Zato ste vi veličine. Nema, ne. I zato vas mi tako gledamo, ali to ti je to što kad sam rekao legenda Partizana. Sve u redu. I Jokan. A ovi nisu legende Partizana. Sve u redu. Znači, ne sme nikako da se spominje fudbalski klub Partizan. Ali, jer dosta toga je bilo. Ali isto tako, izvini, molim te, sad moram, sad ja znaš takav sam vatrecav. Partizan je pobedio 3-0, ali tako? Super. Jeste. 97% novina je pisalo Tuči Meninga i Dulja. Niko nije da je Brazilac dao u 85. trči šprint daje za 3-0. Pa si nigde rekao na početku emisije. A šta? Što ti je to? Pa rekao sam ti o medijima, o novinarstvu, o ponašanju, o utakmicama. Posebno emisiju o srpskom, sportskom novinarstvu koje... Ne, to će, ako budu htjeli da dođu. Pa to ti je to. Pitamo. Pa to ti je to što si sad sam pomenuo. Ono što si rekao na početku. Zbog takvih atmosfera i zbog takvih izveštavanja ja više ne idem na utakmice. Ali, novine, koji su najobavešteniji novinari, pita ih zašto ne prate više, zašto ne idu na utakmice, zašto diže ruke polako od svega. Jer je cirkus nastao. Pa, zato što sam si rekao, najbitnije je kako je ovaj njega gurnuo, a nebitno je što je 3-0 i što je dobra utakmica i tako dalje. No, nemam ja ništa, odgovara Zvezdi. Ja, Pope, rekao sam lepo da je Zvezda prošle godine dobila titulu Nišu, Kragujevcu, Surdulici i ovaj, kako se, Novom Pazaru. Zadnje minute, ona. Gledate, Kalina, da. Čudno. Sve to u redu. I rekao sam rekao javno, nekad se pomagalo nama da se pomaže Zvezdi, pa sve to ide u krug. Ja nemam ništa protiv toga, ali mi nismo, nisam ja slep da to ne vidim. Ono što ja mogu da zamerim klubu, da klub nije stao u zaštitu fudbalskog kluba Partizan, ljudi u klubu, da su se javili. Kao što se sad nisu javili, ovaj mali Ilić je dao go ovaj plućima. Da, nije ruka. Var je to poništio. Pa makar se kaže, greše ljudi, nema nikog broja, da se skrene pažnje na to, da to nije bila ruka, tako? Jasno, svi ja imam rešenje. E, tome ja pričam. Rešenje jedne godine da bude prvak Zvezda, drugi Partizan. I da se menjaju. Ne, mi imamo rešenje. I nikakav problem Milan, nema. Milan, ja imamo rešenje. Ne, veri mi. Ja, Milan, ja imamo rešenje. Hoću ti kažem ja kao veliki navijač Crvene Zvezde. Ogromno. Ne priznajem nikom, neću da kažem da sam najveći, ali nikom ne priznajem da je veći. Hoću ti kažem šta je rešenje? Kaži. Da se pojavi treći klub koji će biti prvak. Četvrti i peti. Četvrti i peti. Pa to je nemoguće. To u Srbiji. Pa to je nemoguće. Pa nemoj nekada, nekada se znalo kako je taj jedan bio prvak. Ne, nemoguće zbog samog kvaliteta. Zbog samog kvaliteta. Pa ja ti kažem da se pojavi kvalitet. Aha, dobro, ne. Ali vidi, kad bi se pojavio taj kvalitet, i Zvezda i Partizan bi rasli. Ma nemoguće da Zvezda i Partizan će biti kao što je Rangers i Celtic u Škotskoj, zato što je kvalitet u ta dva kluba. Pa dobro, u Engleskoj imaš šest klubova. U Engleskoj je nešto drugo. Pa jeste, i u Italiji imaš pet klubova, i u Španiji jesu Real i Barca prvi, ali ima Kodenski na skalpu. To su ove, pa i kad obrćete zadnje godine imate Real Barcelona, Real Barcelona, i nekad subaci Atletico. Ne, dobro, nekad subaci, ali kvalitet je veliki ovde u Partizanu i Zvezdi. I ono što meni isto smeta, sve mora da ide nama, kad kaže nama, Partizanu i Zvezdi, sve to mi vučemo, a ovi ostali klubovi... Pa ja tome i pričam. Ja o tome isto kažem, i košarci i u fudbalu. Znaš šta me zanima, izvini. Treba Meninga da poslušamo. Čekaj, ne treba. Znaš šta me zanima, samo jedna stvar. Ništa, Mening, izvini. Znaš šta me zanima? Rekao si, ja sve ovo vama što pričam, rekao sam i Duljaju. Šta ti je Dulja rekao? Ma Dukibre u grupi igrača koji je sličan nama, svima. Svi smo mi. I sad ti kažeš... Ne, kad si ga iskritikuo za ovo da nije treba. Ne, pa zna on to, on je svestan, to on kaže, jednostavno mi stoji tu. Rekao, Duki, a ti ćeš se baviti s tim, on će se baviti tim poslom. On se bavi s tim poslom. Ali kako se pravi igrač, tako se i pravi trener. Sad treba da imaš trpljenja. Duki će možda za 6 mjeseci biti mnogo iskusniji. Šta, kao Jokan je znao nešto kad je došao, nije znao da... Pa nije, to je problem Partizana, stalno puštamo neke, nikako ne dovodimo iskusne, nego se uče na nama. Ne, uzdo, pa Timo, pa kao, pa šta je ovaj, ako se dobio šansu, je dobio Gerard. Tako je Gerard šansu da vodi jedan Rangers, tako, mlad. Ali on ga stvara, on ga pravi. I posle je otišao u manji klub, nije se snašao, ali ako ti provališ nešto, mi smo nešto provalili u Jokanu. Kad je došao Jokan, sad da vam pričam, kad je došao Jokan, Đuka je odlazio, ja sam igra slučaj bio s Batom u Dubaju, kako se zove Tole, i kaže, ode ti ovaj tvoj trener. Rekao, nije moj, nego Partizanov otišao, moj prijatelj Đuka otišao. Ali to je Partizanov trener. Kaže, koga ćemo? Kaže, ne znam, vidjet ćemo. Sad Ivan i ja pričamo, ja kažem, Ivke, daj da stavimo Slavišu. Slaviša završa, kaže, pa ne znam, nigde nije rekao. Pa kaže, visok bre, ima kravatu, će da stavimo. Lepo izgleda. Lepo izgleda, tako. I to je bilo... Vole ga mediju, izvikaju ga, da. A smo bežali 9 bodova. Bežali smo 9 bodova. Kogod bude trener,
bit ćemo prvaci, da smo imali dobru ekipu u tom trenutku, razumiješ. E, da se vratimo, izvini. Tako je Okan, to, ali pametan pa posto trener. Da se vratimo samo malo, ovaj, moram da pomenemo malo i basket. Dobro. Ovaj. Rekao si jednu lepu rečenicu meni kad smo pričali, na početku sezone govorio sam svim drugarima... Ne, nisam svima, rekao sam dvojici, trojici. Dobro. Po izgledu... Bliskim prijateljima jest. Koji navijaju za Zvezdu, rekao sam, kupujte karte za Final Four, Zvezda da. Će ići na Final Four. Pa dobro, volim ja tako da lupim... Ali nisi rekao za Partizan? A, ne. Ali ja iskreno kažem, evo, ne, slušaj, e sad je on odao tajnu jednu, ali mnogo je nezgodno. Čiji je on? Mnogo je nezgodno. Ne, ovdje me ne interesuje, zašto? Je... Ovdje imamo doktora, ovi su smenili trenera već. E pa, slušaj sad. Pa. Ali ajde. Vidi, na većini stvari sam u pravu. I onda to ne valja nekima, a drugima valja. Onda kad bi se kladio, pošto me pitaju drugari daj ko će da pobedi, kako će razlika bude, onda nikad ne bi pogodio, vjerojatno da je za kladionicu. Nije poslao one prve utakmice Zvezde i poslao onih 17 trojki, nisam to tad rekao. Gledao sam drugačije, gledam sastav tima, gledam kako su izabrani, gledam kojim je trener. I nekim drugarima sa mojima, oni sad to misle u šali, koji ne vidio za Zvezdu, oni viču baksuziraš ili u šali, ovi koji ne vidio za Partizan, kaže si lud, bre, što to im govoriš, bre, kupit će kartu da ti će s vama na Final Four. Ja sam prošle godine za Partizan rekao opet bliskim prijateljima, opet mojim kolegama, ja sam rekao da Partizan ide na Final Four. Napravio sam grešku što sam čerkama obećao da ću ih vodim u Kaunas na utakmicu. Onda su bili vrlo blizu, 2-0 su vodili i samo da najbolji... Samo zbog Pantera. Samo da najbolji igrač Partizana da je poslao poljubac Ljulju i rekao vidimo se u Beogradu. Tako tamo ću ti svašta radim. Na 14 razlike, koliko je bilo, 15 na minut, 14 minut, 20 do kraja. Samo je tu tako trebalo gledati. Ja sam rekao da će biti 3-0. Izjavio, to govorim prijateljima, izjavio sam u emisiji Oko magazin da će se igrati na 5 mečeva, da je izuzetno nezgodna serija i na kraju sam tu bio pravo, iako su mi slali mnogi poruke na 2-0, šta si ti pričao, igrat će se 5 mečeva. Meni je 3-1 nego se desilo 3. maja. Ne, 3-0 bi bilo. 3-0 bi bilo, veruj mi, da bi završeno bilo... Ne, posle kazne Pantera i ovoga. A ne. U Beogradu se desilo to što se desilo, nema navijanja, vamo namo, inače bi tu utakmicu dobili glatno. E, otprilike, i kažem ti, ove godine mi je Zvezda zaličila na to što je Partizan imao prošle godine i pre početka sezone. Duga jeste sezona. Jeste da ima mnogo utakmica, će biti turbulentna, vidim kod Zvezde još turbulentnija. S jedne strane, imam, ako ćeš da pitaš zašto Partizan možda neće doći na Final Four, zašto mislim Zvezda, hoće, a sad mislim da neće ni jedni, možda ni drugi. Međutim, to je samo moje mišljenje i dozvoljam sebi da grešim i na radost navijača Partizana i Zvezde. Na radost Partizana i Zvezde voleo bih da pogrešim i da odu jedni drugi na Final Four. Ali zašto sad misliš, šta ti se sad ne... Pa, promjena trenera u Crvenoj Zvezdi dolazi u momentu kada je taj trener došao prošle godine na 1-7. Jednu pobedu i 7 poraza. I ostvario 10-0 sa ekipom koju nije sam selektirao, sa ekipom koju nije sam doveo. Dobro. Ovoga puta sam je uradio to da dovede većinu igrača. Nešto sam dočuo da su neki dovedeni u klub mimo njegove želje i volje. Ne znam, ali to je sad stvar koja ostaje u Zvezdi. Jedan. Samo jedan. Moguće i da je to sad stvar koja ostaje u Zvezdi i koje što kao Gordon maločas reče treba zadržati u klubu i rešiti u kancelariji. Sada smeniš trenera na 1-3 pred dva derbija. Mnogi sad kažu to je šok terapija, jer svi znamo da posle promjene trenera klub zaigra pa jedno 50% bolje, sigurno. Ekipa zaigra jedno 50% bolje i možda je to sad želja pred ova dva derbija da se dobiju derbiji i da se ne ide na 1-4 nego na 2-3 i u ABA ligi da se zadrži 100% učinak. Znači da je to jedna mogućnost. Druga mogućnost je da dovodiš dobrog trenera. Ne znam da li znate, Sferopulos, gde god je radio, imao je izuzetno dobar odnos sa igračima, izuzetno je neprijateljski odnos, ali je imao dobru atmosferu u slačionici. Bez obzira koje igrače ima. Ovde sad imate Odosića koji je izuzetno iskusan. Ako bude njegovoj strani, to su NBA, oni stari igrači, odnosno veterani koji potpisuje klub, ti ne znaš zašto su ih uzeli. Zato da bi mlađi bili mirniji, da se zna otprilike u kojoj slačionici gazda, neće on duđe, kaže ja sam gazda, neće duđe kao Milanča večeras pred emisiju. Nego će učiti sa nekim stavom koji ima pokriće za sebe, ima karijeru, ima možda neki prsten. On je tu čovjek u koga mnogi gledaju. Teodosić je taj. Bjelica, ako se vrati što je priča, on može da bude isto taj igrač. Da su oni dobri za atmosferu Zvezde u ovom momentu, ja ne znam, ali mogu da budu taj tip igrača koji će da drži oko sebe, lepak da bude, koji će drži oko sebe. Njega gledam zašto ne je za Zvezdu i za Partizan, pa njemu vešam. Ja te slušam. S druge strane, Partizan ima dobar tim. Ali Partizan nema Lesora, za razliku od prošle godine. Evo ga Lesoru, Panathinaikos. Nedolazak Mirotića. Nedolazak, da, ali znaš šta? Ali zašto nije došao? Ima razloga i ti i ja ih znamo. Nedolazak Mirotića je izuzetno
prodrmao Partizan. Sa njim ova priča bi bila puno drugačija. Bez njega, sada ovde traženje zamene, Kaminski ili neko treći, da li je? Pitanje je koliko će to biti uspešno. Čitam ovih dana da li im fali centar, da li im fali playmaker. Ljudi, to Željko najbolje zna. Nemoj da budemo Obradović pre Obradovića. Nemam ja tu mogućnost, nemam to znanje kao najbolji trener u Evropi, da ja kažem šta mu fali. Šta si rekao, najbolji? Trener u Evropi. Aha, e, to ima Partizan. Pa dobro, ali to moraš da kažeš. I meni to dovolj. On neki će kažem najtrofejniji. Ja kažem jedan od najboljih. Pa dobro, najtrofejniji jedan od najboljih. Ajde da se ne ljute drugi da kažemo jedan od najboljih. Znači, ja sam kolegu Viškovića slušao, ovaj Višković. Da, Viško, da. Rekao, kao, znate šta je trener Zvezde? Ovaj nekad bio doktor, ovaj sad doktor. I ovaj sad doktor, što je njemu doktor, je dobio otkaz. Pa, a ovaj ostao. Znaš šta, to su sad sve stvari, e vidiš, sad Partizan je spreman da ostavi trenera i posle 1-3. Jer verovatno zna da Oboljeg od Obradović i prošla sezona je bila loša. E sad, za šta je problem? Mislim da je prošla sezona ispucana doza sreće prilična za Partizan u nekim stvarima. Zvezdu nije i to je onaj moment kad sam ja rekao da ove godine se okreće možda da će Zvezda ići na Final Four Partizan, ne znam. To je ta neka doza sreće. Ako ispucaš u jednoj sezoni, obično u drugoj sezoni nemaš tu dozu sreće. Nije samo to sreća, ona se zasluži. Nije ono kao sudija sad tebi svirao faul i dao ti košu i faul u napadu ili drugu stvar, nego jednostavno ta se sreća zasluži igrom i ponašanjem i svime. Ja, i jednostavno, prati hrabre, i sezona je dugačka da Obradović tačno zna u mnogim situacijama šta radi. I to znam, je ono da li se slažete, iskustvo. Nije isto izgubiti od Barse i od Olimpijakose Makabija. Sad ćeš da vidiš na dva derbija. Vidi, imaš dva puta šansu da suvere i jedni i drugi. I interesantno, prošle godine su u Euroligi dobili derbije gostujući timovi. Sad ćemo da vidimo da li ove sezone možda nešto se promeni. Dugačka je sezona, vidimo se Milanu u Final Fouru. Kupite karte i jedan i drugi idite na Final Four, molim vas. Možete prodaju dosta dobro. Ja mislim, jer ti misliš da je dobro, da je Zvezda trebala promeniti trenera ili ne? Pa sad to da ti kažem, neku šok terapiju su se odlučili da naprave. Sveropulos uopšte nije loš trener. Zamena za Duška Ivanovića u ovom momentu ne znam da li je trebalo. To je ono što dolazimo u priču oko klubova. To u kancelariji ostaje, to ostaje u slačionici. Ako klub odluči, ko sam ja da kažem da nije trebao da dođe novi trener? Znaš, mislim, nisam na mestu njihovog da mogu samo moje mišljenje. Dobro su i naši trenera koji je slobodan. Vidi, pa dobro, ima ih još nekoliko. Ima ih još nekoliko, ali mislim da je ovaj onako klubski trener. Hoću da kažem svim onim, pošto je dosta komentara bilo i mnogi su kritikovali smenu Ivanovića. Ali ja, evo, ako se sećate, nekoliko puta i Gordan i svi smo pomenuli koliko je atmosfera bitna za jedan tim i koliko je bitno kada je trener... Je istina da je nema u slačionici, ko što kažu da je nema trener, sad. Kada trener napravi dobar odnos, što ti kažeš da prevari... Vratit ću ga. Što ti kažeš da prevari igrače, da ih animira, da... Ja mislim da je to problem u Crvenoj zvezdi bio. Što je Duško... Meni je mnogo žao... Meni je mnogo žao što je Duško... Meni je mnogo žao što je Duško Ivanović otišao. Ali Duško Ivanović je totalno, ja mislim... Sad ću vam ja ispričati jednu... Pogubio... Ja sam imao tu sreću da... Atmosferu u slučajnici, misliš? I tu nema... To ne možeš da čekaš. Jer tu nema boljitka. Mislim da je Snejpirom napravio... Da je Snejpira totalno izgubio... Sad ću ti objasniti situaciju. Ne, ne, pa ja to... Da čujem tebe kao trener. Ja sam imao tu sreću da igram sa možda jednim od najboljih igrača engleske, Paul Gascoigne. Njega da hendluješ, to je umeće. Ali kad igraš za tako veliki klub i kad vodiš kao trener velike klubove, kao što je između ostalo košarkaški klub Zvezda i košarkaški klub Partizan, ti trebaš da budeš ispred igrača stalno. Znači, koliko, 3,5 godine koliko sam ja igrao ili Gazi igrao sa mnom u Rangersu, mi nismo ni jedan problem imali s njim. Ali je trener hendlovao sve. On ima mogućnost, Gazi je bio takav dečko, pošto ima tamo mnogo jezeraca, on ode peca posle treninga. Ovaj iznajmi čamac, trener, on pored njega peca, ovaj čovjek ne peca. On baca s njim, razumeš, priča nešto s njim, razumeš ovo, ono. Pa je bila jedna anegdota, Gazi upeca ribu i dođu sa ovolikom ribom na trening, pošto smo imali kuhinju gore, ono da odnese. Međutim, otkad dubotac u Savi. Da, kakav je namazanko, on male one ribice stavi jednom igraču u auto. Mi smo imali obavezu da vozimo Honda. I sad vidiš, ovaj sutradan, Gordan Djuri dolazi sa 20 jelkica onih. Smrdimo riba. Smrdimo riba. On ne zna šta je, razumije. Kaže, smrdimo riba. Pazi, on je tako sakrio tu ribu, ne može niko da nađe. Auto su odveli na otpad, razumiješ ovo. Znate li ga firmi, ko ne valja ovo? Smrdi u kolima. Trebaš da hendluješ, razumiješ. I sad da vam kažem da on, na primer,
ima, znaš, viski tamo, on popi jedan viski pred ovaj, kako se zove, utakmicu, dva viske, ne ide na zagrevanje. Ali ovaj trener ne diže frku na njega, on zna kakav je on, on ga hendluje. Tako. Ali kad uzme loptu, brate, ja njemu dam loptu, ja se odmaram, odmaram se, razumijem, ne može da dođe napad u mene. Pojedeš sandvič, ospavaš. To je to kad ti u velikim hudom moraš da hendluješ. Gordane, mnogo mi je drago što si ispričao, jer znaš što, idu komentari tu, pa posle četiri utakmice nisu se ni uigrali i daju vreme. Ja se sve slažem, ali nije to problem u Zvezdi. U Zvezdi je problem što je Ivanović ipak malo tvrd čovek. Old school. Ne, molim. Old school. Jeste, ali veruj mi, pa ja gledam, bio sam. Pa i to je... Evo, pogledaj, je li imamo ovaj snimak kako izlazi Napier, molim te, protiv Monaka 2? Imamo onaj snimak kad si se na parketu, ono, imamo taj snimak, nemamo. Koji? Ono na parketu. MMA, njegove veštine. To nema. Da, imamo snimak na parketu, ali imamo. Borba za stolicu. Je, ali imaš snimak kako izlazi igrači Partizana kad im Željko kaže izađi. Ali vidi, Željko drži svačionicu, Željko je autoritet. Željka možeš da trka, ko Željka nije problem to. Ko Željka je sad problem, ne, kvalitet možda. Milane, zašto je Partizan drži Ivanović sa dva visoka igrača, pet Ivanović drži svačionicu, samo na neki drugi način. Pa, sad izglede jako, sa ovim igračima to pogrešan način. Da, ali jedna... On ih je doveo, oni su znali kod koga dolaze, oni su znali ko će ih trenirati. Ljudi, ja ne razumem u čemu je to problem ako igrač dolazi. Nije ga zvao neko iz Zvezde, nego ga zove trener. Možda i nisu znali, otkud ti znaš. Možda nije... Kako nisu znali? Pa možda nije očekivo. Pa nije Duško od pre dva dana da ne znaju kod koga trenera idu. Jedna rečenica. Jednu rečenicu kad kažeš na pogrešan način, možda ti ode... Normalno, potom, cijela ekipa ti da moraš, se okrene proti. Ti trebaš... Ti moraš, evo, na primjer, Belić, sad, Belka nije postao igrač, zašto sam ga ja stavio. Belka može da postane igrač i sa mnom i sa drugim trenerom i sreće. Nebitno, takav je igrač. I sad, na primjer, ispao mu je telefon u avionu, znaš, mi kad smo leteli ovo iz Kelna. Ja mu kažem, Belka, ispala ti utoka, on odmah, znaš, kao... E sad, da li sam ja njega digao tu, razumeš, on se odmah nasmeo posle toga, razumeš. Ja mislim da je to bilo kad je dobio crveni karton, ako ispala ti utoka, on odmah kao traže, da li, ali to je to, da li ti imaš u datnom trenutku... Možda je ovo rano, Milane, možda je ovo rano, posle 1-3 u Euroligi, međutim... Ako su loši, to ja ne znam. To jedino, to sam se da ti kažem. Ako su loše odnosti, ja svi sumnjamo da je to, ako je izgubio... Kad pitamo i Pešića i kad pitamo ove trenere, a što ne igra, ovaj, što ne igra, ovaj, što ovaj igra, i ovoliko, ne znamo mi šta se dešava na treningu. Nemamo mi pojma šta se dešava u svačionici. Mi gledamo utakmicu od početka do kraja, ne znamo kako reaguje Slobodan Šarenac na trening, na klupu, na svačionicu i zašto ga Pešić drže na klupi. Zato što zna mnogo bolje od nas, ne samo Pešić, bilo koji trener. Ovdje mislim da je Zvezda počela da ponavlja stvari koje je radila na kraju prošle sezone. I da su neki pogledali i mislili da je to isto što je prošle godine, da tu nema napretka. I da bi se to prenebeglo, izbrisalo, onda je tu sve opuno. Sigurno su oni pričali par puta. Sigurno da to nije od juče. Evo, skroz stručno pitanje. Meni je ovo fenomenalno. Sluši, skroz pričao si pola emisije. Znači, pola emisije nisi... Nije on rekao za minutažu, nego mu je dobro... Ne, sluši, evo, stručno je to. Evo, ovo me zanima. Kažeš, pažljivo gledaš utakmice. Gledao si Zvezda Monako. I sad ti meni objasni. Evo, meni je to, ako to vide najveći lajci, imaš jednu... Ja sam tu utakmicu gledao iz prvog reda. Ne znam šta vide lajci. Gledao sam iz prvog reda tu, znači smetar, sve. Dobro. Monako, možda jedna od najboljih ekipa ove godine. Trkački, fizički najbolje. To nisi vide u životu, šta je to. To su terminatori. Doći oni u Arenu. I ti igraš tu utakmicu na jednu loptu, boriš se, kidaš se. Imaš dva igrača, jedina, koji odgovaraju na tu fiziku, to su Bolomboj i Simonović. Vrhunski igraju. I celu posljednju četvrtinu ne igraju. I sad ti meni reci. E da, stvarno, zašto to kad nekog igra dobro, ti ga tako... Ne, možda... Jesi gledao reprezentaciju Srbije kad je Jokić... Jesi gledao reprezentaciju Srbije kad je Jokić sedao na klupi kod Pešića ključnih pet minuta? Ja sam ubeđen da ga je zaboravio. Ubeđen sam. Jesi ti ubeđen? Ja nisam ubeđen da ga je zaboravio. Pa ima, znaš... Ja imam ideju da ga nije uveo iz nekog razloga. Ima neki plan svoj. Ne znam. Bravo, Bunazeru. Ne znam. Ja ti kažem da ga je zaboravio. Ne mogu ja da... Nisam ja ni kvalitet, ni kapacitet Duška Ivanovića, Željka Obradovića, Karija Pešića da mogu ti kažem zašto su Bolomboj i Simonović sedi na klupi.
Da sam se ja pitao, možda bi bilo drugačije. Ali ja ne sumnjam u trenera kog su izabrali i koji vodi ekipu, ali on odgovara za rezultat. Kao što Pešić odgovara pa, i za svetsko prvenstvo i pre toga za evropsko prvenstvo. I uvek je drvlje i kamenje, te starije, te ovo, te ono. Ja kažem, ljudi, samo na kraju se broje mrtvi. Polako, bre, šta vam je? Pa ne, on ne zna, vidi što je radio na evropskom, kako smo izgubili od Italijana ponovo i opet gubimo od Italijana na isti način. I svi kažu, evo, opet ćemo se strovalimo. Mi srebro na kraju. Jesmo, i šta jesmo. Sad da kaže, sad je Pešić postao od onoga da je mator, da je izvikan, da je nikakav, odjednom je postao bog, ne, ali odjednom je postao bog otac košaške. Sad Pešić doživotni selektor da bude. Ljudi, odlučite se, bre. Dajte poverenje. Je li ima savez, je li ima ljudi kod govoriju? Ali to je sistem, bre. Kaži, idemo, to ti je Belgija. Ali vidi, lako je moglo se desiti da budemo osmi, drugi. Normalno. Lako je moglo se desiti od Italijana izgubili, da je Dominikana ubacila još nekoliko koševa, mi odnosno smo budemo osmi. Znaš ti ko je Ošejn? Znaš ko je Ošejn? Kako, ne znam. I sad mi pitali Fergija, znači imamo tu slobodu, pitamo kako onaj Ošejn igra desnog beka? On kaže balans. Ja prvi put čujem reč balans, znaš. Balans, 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 da. U futbolu. I ja sam se držao toga na licenci, kako me pitaju, rekao balans. Držim se. I rekao, ali Ošejn je. A ne, a Ošejn kaže, pa ja ne mogu, ako nemam šest visokih igrača u Premier Ligi, da branim prekid. I on mi je igrao Premier Ligu, kad dođe Liga šampiona, igrali su ona dvojica Brazilaca, oni bekovi, da, oni brzanjci. Druga priča. Skroz. I sad ti kažu, o Shane, centar half igra beka je. Ti da stavim, da ja stavim nekog daš, da igra on, da igra on budal. Ali to ti on trener zna zašto je to uraju. Tako i ovaj zna, pa, strašno, to mi ne možemo provaliti. To ti isto priča. I plaća cenu na kraju. Vidio si, pa, platio je cenu, sad je nezaposlen. To ti isto priča što se svi pitali što Bahar dovodi Degeneka. A šta mu je bio? Zašto je doveo? Ne znam, znači priču zašto ga je doveo. Doveo ga je zato što je rekao, ne mogu da igram Ligu šampiona bez visokog igrača na poziciji beka. Kad ide dijagonala, ona treba mi... Ne možda branim. Moram da branim. E sad, on se jedino zeznuo što je on mislio da je Degenek i da sviđava mu se, ali Degenek je došao. A dobro, imate i vi neke propuste u ovom prelaznom roku. Vi pustite golmana koji vam je dono zadnje 6 godina, možda jedan ili dva najbolje igrača koji vam dono dosta. I vi ga pustite na pozemicu. I samim tim poremetite neku atmosferu u slačionici. Sve se slaže. Ne. Sve se slaže. E, to je sistem. Ili već ako su ga pustili, mislim da su na neki drugi način mogli to da urade. Pa dobro, da li ga je ovaj pustio ili ga neko drugi, zbog neki drugi, ne ulazim ja u to. Ali ti kao klub, kaže, ne, hoću da dovedem golma. Kaže, ne možeš, ti imaš ovog našeg kapitena, on je tu. Jel, poremeti se atmosfera. Jel, da staneš, imaš drugare, oni se druže. Možeš kaže, nađeš način kako ćeš to odurati. Jel ti ne treba Teodosić? Pa više od pola Srbije će se složiti s tobom. Ali to kažeš, nema ga na spisku, nema ga, gde je kapitan i kadašnji, meni ne treba. Ali da ga pozoveš, pa posle 4-5 dana ga otpustiš kao junior. Jeste, to su sve na... E, pa zato ja kažem, kad sam ja govorio za Pešića i ove, ja i dalje stojim, ja nisam od onih koji... Ja sam uvijek govorio, vrhunski trener, a ga pregazilo vreme. U kom smislu? U smislu tih odnosa. To, da se uradi nešto šmekerski... Ali vidi, ja mu dalje verujem neke, ali on mora da uradi nešto, očigledno ako što je radio s Teom, sjeti se i Radmanovića, sjeti se Vlade Šćepanovića, da, znači on mora da nešto napravi da bi bio on što jeste. Da bi pokazao to. Majstor već tako. Pa ako to treba, onda ga pusti da uradi to. On baš i tu atmosferu nekad ubaci da nama izgleda smešno. On nešto napravi, neki gaf, geg, da mi sad svi hvatamo se za to, on radi nešto drugo. Samo mi da napravimo jedan geg, molim te, idemo na reklame i vraćamo. I posle, molim te, moraš malo da mi ovo što nas čeka, malo ove, Liga šampiona i to i sve. Nije da, problem. moramo, da. To nije ipak problem. Ipak si imao video Kelu. Nije problem. Verujem da je 21:43, vidi, kao da pričamo 10 minuta. Takav utisak. Gotovo. Sad nije, još 10 minuta. Posle idemo na burek ili? Idemo da hoćete. Burek, gre. Ja idem da gledam Tottenham Fulham. A šta, vraćaš ili? Pa ne, drugo polovreme, možda ću stignem. Neću. Može. Ne, u 9 je krenuo. Ajde kad smo kod Evrope i evropskog futbala, ono što nas očekuje, pre svega, naravno, Zvezda Liga šampiona, ali... 1-0 za Tottenham ti je dobro. Ako je mislio da vratiš, izvijem. On je onaj što kvari žurku, znaš? On je onaj što kvari žurku. Ja ubijam, ja decu ubijam kad mi to uradi. TSC i Čuka, naravno, ali evo, kako vidiš u stvari, evo, molim te, Zvezdu ove godine i sve? Pa znaš kako ja vidim Zvezdu ove godine? Ja Zvezdu vidim ove godine da će posle svake evropske utakmice biti umorna ekipa.
To se pokazali protiv City, čak protiv Young Boysa prvo poluvreme. Očekuje ih izuzetno teška utakmica ponovo. Tako da oni moraju, imaju dosta veliku ekipu, imaju igrače da menjaju, ali će posle svake utakmice sigurno biti umorni. Mislim da u nekom trenutku, kada ih gledaš ovako, imaju šanse da se kvalifikuju dalje, ali ipak su to ozbiljne ekipe. To nema šanse. Ja sam tako govorio. Kako oni nisu umorni? Sad ću ti kažem opet jednu stvar. Ajde, pitam Lajči. Znači, on vredi koliko vredi, ili tako? Ali on kad ga pogleda, na šta je njegova najveća vrednost? Što se on oporavi za 24 sata. Okay. A evo, i opet ja sam bio trener, pa sam rekao u nekom trenutku nećemo imati benzina, nećemo imati petrola, zato što neki igrači trebaju im 5, 6, 7 dana da se oporavaju. On ne može, pa pola njih neće moći ovako ruku da digne posle srede. Pa, nije, on se, to je genetika, on se oporavi. Ne zaboravi on fudbal, ovaj naš, nego da. Što ne može se oporavi. Sad je njemu ovaj televizor nije više 10 metara, nego je 30 metara. Ali znaš šta, to je kompletna nauka da bi oporavi igrača, tako mogu kratko samo ti ispričam anegdotu. Nije samo genetika. Radim intervju, treba da radim intervju, sedim u naših najboljih igrača u tom momentu. Da ne imenujem tako da. I ja dolazim i on kaže, ja moram da odem do bolnice da radim snimak leđa. Dobre. Imam spazam, drži me sve vreme, imam problema već nedeljama i sad su mi javili da moram da odem, odlažemo intervju. Ja kažem, možemo za sat, dva. On kaže, može, ajde, ja ću to da zem kolima, pa ćemo zagovoriti sve i sve radimo. I sad sam prisustvovao svemu tome. I doktor snimi i ovako uzima, gleda i kaže, izvini, jel ja ovo mogu studentima da pokažem na časovima, na predavanjima? A on kaže, zašto? Pa ovako izgleda skoro idealna muskulatura, skoro idealni kičmeni stubi i kosti i ovo ono. A on kaže, šta je problem samo? A on kaže, dečko, ti treba da odmaraš malo. Ti si umoran, preopterećen. Dobro. A on kaže, izvolite ovaj telefon, pa samo mog trenera, ako možete da okrenete mu, da kažete, a on mu vrati, kaže, ne, bi ja volao tu, imam tu informaciju. Evo, Zvezda ti igra u Evropi. Da. Oni samo igraju utakmice, oporavak, utakmice, da, oporavak. Da, nemaš malte, nema za trening. A ti ne možeš, a ti sad svaki utorak i sredu, svaku subotu, ne, pričam ti u Premier Ligu, samo pratim većinom. Ja e, dobro, ti viđaš jedne te iste igrače. Tačno. On se oporavlja brzo. On isto jede kao što ja jedem. Čak možda i mi više treniramo u nekim situacijama. Sada da se vratim opet, kad sam ja bio, ko se nama najbrže oporavlja i skoro isto. Ali ga puštaš da se odmara ili... Ma nema što da ga pustiš, on kad se završi utakmica, imaš tu proceduru oporavak, mali trening imaš pred utakmicu, prekide radiš, odmah igraš u subotu i nedelju. A ako bi taj trening izbacio? Ma nema, to su prekide, to je šetnja, nema tu mnogo. To je nešto da ga ti... Nama se Urošević najbrže oporavlja. Ali on je takav je čak i on je igrao... Znači mi kad kupujemo igrače, stvari ona iz Zvezde i Partizan, kako se oporavljaš? Dobro. Ajde, dođi. Ali kad kupuješ igrače... Kondicija i snaga... Ali kad kupuješ igrače, znači pojavi se Partizan na tržištu. Znači oni svi pokupuju i ti se pojaviš ovako, e, ovo je za vas, to je ostalo. Nemaš ti veliki izbor tu. Aha. Kako nemaš veliki izbor? Nisam nikad tako. Opet, kad se vraćaš, na moj deo, što nisam ja doveo igrače, primjera. Ja sam rekao, važi, nema problema, dođe Cimero. To je on mogao, znaš? To je on mogao. On trenira košarku, pa ode na fudbal. Mi ostali ližemo pas u asfalt jezicima koliko nam poispadaju kaskice, a on odi na fudbal. Ali znaš kako su mene zvali? Nemam što da krijem, mene zvali sumanuti. Ali zato je on igrao škotsku ligu. Da treniram kako hoćeš. Slušaj, on je Gordan. Slušaj, on je Gordan. Mi smo ga zvali Džogi. Ne Gogi, nego Džogi. Zašto? Zašto je bio Jordan. E, tako smo ga zvali, to je skraćeno. Kad nije, ja da nije čuo, osnovu. Znaš, da nas ne pobaca okolo. Pa ja ako ne istreniram 31. decembra, pred Novu godinu, ja sam nervozan, čovječ. Ne slažeš ovo? Ne, ali ne izlazi uveć. Ali to je pojenta, to trebaju mladi sportisti da čuju ovo, to je pojenta, ljudi. Yes. Samo, znači, Kobe Bryant, šta je rekao, zašto uspeh, šta je tajna uspeha? 4-5 sati, ali dođeš. Svaki dan. Da. Ustaniš u 4 pa kažeš dođeš u trenu. Jeste. Milena, ja sam sa 14 godina počeo igrati fudbal. Dražen Petrović je igrao. Greška bila, razumeš. Ćale rekao idi na fudbal, što ću ja moram. Dražen Petrović je odlazio sa rođendana Ace Petrovića, njegovog brata, u dvoranu. U sred žurke. Znači bio bi bolji košarkaš sigurno. Ti bi bio bolji košarkaš. Pa dobro, ti kažem nešto. A nije teško. Ali znaš da je... Kad se sjetim neki tvoji utrbice i nije teško, tako si... Imali da se sjetim neki tvoji utrbice? Samo nešto kažem, ako nije problem. Za ove mlade sportice što si rekao. Ja sam negde našao sad ovo što je uzrok zašto ovi klinci su izgubili 9-1 od Engleza i zašto igraju loše fudbal. Oni ne prate fudbal, znaš? A to je posebna stvar. Oni treniraju i igraju. Svaka čast, bravo. I da ga pričaš koje, da ga pitaš koje prveku u Češkoj. Nemaju. Ma ne gledaju, ne gledaju futbol, to je pravo. Ko ne prati? Ovi klinci do 20 godina. Ma je, Englezi, bre, ne prate isto, bre.
Ali ja sam bio opet igrom što sluše. A ne znaš šta se dešava. Ne znaš šta se dešava. Evo, ja sam igrom slučaja bio sa Ćelom Jovićem, Aleksandrom Jovićem, na to takmičenje, sve je bilo 17-18. Ti klinici su igrali protiv ovih naših klinaca. I oni su sedeli preko puta nas. Znaš ti kako su to momčine? Ovakve ruke, visoki, razumiješ, rekao, šta je ovo, švercovano sve. Nema, to ti je to, genetika, znači, em što ima trening onakav kakav treba da ima kad je mlad. Jer kod nas Duki se dotako te tem, i ja sam potpuno se slažen sa Dukijem. Mi nemamo više igrača koji tekne. Ako mi nađete igrača, kao što su sad, Piksik Stojković, Deo Savićić, ta tehnika, ja ću da izađem ovdje i da lajem. Da. Sve dugine boje, tamo čunjevi, deca sa 12 godina, neko takmičenje, držanje, on treba da sigurno, on treba da žonglira. Naša škola, Partizanova škola je bila matekalo, žongliranje, pa tehnika i onda dođe sve na to. Ne znam, to je nekom obišnjeno. Ali stvarno sam provalio, znači klinci, pitam ih, igraju, ovo je naš da moj igra kao i tvoj, ste gledali reprezentaciju, van nastanete. A i ove ne interesuje. Kako te, brate, ne? Pa ne vrem. Ma 100%, pa veruj mi, bre. 100%. Ono gleda Partizan, eventualno kad je na stadionu ovo, tu otišao s rotacijama. Njega je više. A trenera futbol. Ja moram da priznam da... Od naslova do i prezora zabit sve. Jasno, bre, i ko je igrač utakmice, ideje i šta je. Sigur. I za rukomet, i vaterpolo. Reci mi, ajmo do kraja, je ovo što sad, ne samo ovaj problem zvezde, što si rekao i... Kako ti se sviđa i trener i Bahar, šta je napravio i to, je li mogao bolje? On ima dobar CV iza sebe, znaš. On ipak je bio... Da li je opravdao taj CV? Možda je lažan. Pa ne, pa to ćemo vidjeti na kraju, kad se sve podvuče, da li će da bude ponovo prvak u Srbiji, da li će prezimeti, onda ćemo po tome. Dobro, rano, ja se slažem. Ali, znaš, dosta... Zvezda, kad pogledaš, nije u lošoj poziciji ni u Evropi. Recimo, ako izvuče kući bod sa Leipzigom, njoj je dovoljno onda samo bod. Ako, bre. Pa taj Leipzig isto misli kao igrom protiv Nikola. Ne kažem ja ako to kao... Prvo, ja svima pričam. Naravno, ja idem sutra u Leipzig da gledam Zvezdu. Želim ti su sreću. I nadam se ludački, ne znam ja čemu se nadam, ali se naravno nadam. Međutim, svi su u fazonu, ja kažem ljudi, pa nama će gore da bude protiv Leipzig. Manchester City, oni vole malo i da maze loptu, vole malo i ovo i ono. Ti taman dođeš da uzmeš loptu, on gurne. A Leipzig? Kuca, samo trče. A Leipzig? Samo u meso. Ubiće nas. Pa vreme će, pa brzo ćemo saznati to. Gledao sam taj Leipzig protiv Manchester City-a, isto su izgubili kao Zvezda, isto su igrali kao Zvezda protiv Manchester City-a. 3-1, branili se, probali iz neke kontre dadoše i to je to. Ma sve, vreme će brzo pogledati, to je koliko za dva dana. Meni je žao što kaže za igra sa Dantom, da im ovestimo neke stvari. Za dva dana ćemo sve znati. Sljedeće ponedjeljka nova emisija, pa ćemo vidjeti ko je pa... Idi tamo popi pivo, kobaj, ono lepo se provedi, to ti to radiš. Mogu samo da se nadovežem na ovo, kao genetika nije Premier Liga, šta je što kažeš, gledaš samo Premier Ligu, ja gledam samo Premier Ligu. Zato što sam shvatio, ja sam znao i ranije, ali sam dobio potvrdu. Bio sam u maju, interesantna je priča, da vam i tebi će biti interesantno. Bio sam u maju igrao predstavu u Londonu. I pogledam koje utakmice imaju, da dogledam neku, nikad nisam gledao Premier Ligu, Fulham Leeds. Nabavim telefon od Mitrovića, tad je još bio u Leedsu, mi se ne znamo. On mi nabavi karte, odgledam utakmica. Prvo, kad sam video igrače, stajao sam odmah do metra do terena, do tunela. Znači, izlaze igrači, ljudi, terminatori. Ali ne sad ja kao preterujem, znači, to je stvarno, oni drugačije izgledaju od drugih fudbalera, evropskih drugih fudbalera. To je neverovatno. Ali nebitno je to. Nađem se posle s Mitrovićem, u januaru je Lukić iz Torina došao u Fulan. I meni Mitrović sad priča. Posle sam se sreo sa Lukićem, sve mi je to potvrdio. Kiselio se. Molim? Pa kiselio se par meseca. Iz Torina je došao. Znači, ne iz mladosti, iz Lučana. Iz Torina, iz Kalča je došao. Nebo mu taksi na treningu. Nije znao gde je. U depresiju je pao. Ako u prvoj sekundi nisam, to mi Lukić posle priča, nisam na treningu, ne na utakmice, na treningu, ako u prvoj sekundi ne znam već gde ću loptu i šta, 4 crnca me dižu, ja letim, ne znam gde sam. U 25. minutu, Milane kaže, ja dolazim iz Torina, ja sam kapitan Torina. U 25. minutu... Evo sad ću da ti se nadovežem na to. Jokan prelazi iz Deportiva u Chelsea. Ja gore u Škotskoj. I on me zove,
Rekao, Slave, nije ovde kao tamo, ne može se okrećeš. On, glavo on ja, duvaj u svoju čorbu, roku, nema problema. Nije prošlo dva dana. Znam. Rekao, šta je bilo? Ovde svako svakoga bije. Rekao, šta je bilo? Kaže, jedan mali udario, sve mi je plavo ispod oka. Ima šanse. Ču. Ne, da. I ja dođem da gledam utakmicu protiv Evertona. I znaš, i on, uklizam u neko, i pade na njegovi navijač, njegovi smeju, Da, da, a slušao, i sad da se vratim samo na ovo genetiku, i šta mi Vitar kaže? Kaže, Milane, ovde, mlade futbalere kad uzimaju, je znaš šta se samo gleda? Koliko organizam ti je spreman da izdrži i kako izdržava sve te napore i koliko se brzo oporavlja. Kaže, samo to, tehnika i ovo, ne zanima ih, to će da te nauče. Samo kakva ti je genetika. Evo, ovo, apropo ovog što si reći, samo to. Ali isto tako, mi smo izgubili 9-1 od tih gladijatora, terminatora, Ukrajina ih je dobila 2-3, da li su oni njih pustili? E, ali Ukrajina, znaš kako igra Ukrajina, kao Barcelona, brate. Ali opet, znači, oni se brzo oporavljaju, mi se ne oporavljamo. Teo sam samo, molim vas, ja sam ćutao dok ste pričali o požaru. 100% kad pogledaš to. Partizan, Željko, budućnost, šta misliš? Budućnost iz Podgorice? Ne. To ti je ovaj... Pa da ti kažem nešto, prošli put sam rekao da će da idu na Final Four, kao što sam sad to izjavio, ali pre sezone rano sam krenuo to sa Zvezdom, ali zaličilo mi je deo tima, kako je napravljen, ko sve igra, ko je na spisku. Međutim, vidim da tu nešto nije štimalo, očigledno, kad ti ne dobijaš nešto od Bolomboja što si hteo, od Tobija što si hteo, od ovog onoga, e sad vidit ćemo kako će biti ovo. U Partizanu je, kažem ti, Lesor mi mnogo nedostaje, iako ja nisam njegov baš veliki ljubitelj, ali nedostaje telo, nedostaje masa u reketu, nedostaje visina koju ti sad imaš samo od strane Smajlagića koji brzo uđe u problem sa penalima zašto igra agresivno i to je dobro. I ovaj, tu je trebao da se nadomesti jedan centar ili jedna četvorka. Rekao sam ti da je nedolazak... Evo minu do kraja, nedolazak, zašto sam ovo kasno pitao? Nedolazak ovoga Mirotića je ogroman bio problem za Partizan. Da je Mirotić došao, tu bi tako drugačija priča bila. E sad, radiš ono što imaš. Praviš tim od onoga što imaš. Nije kasno ni za Partizan i Zvezdu. Ono što kaže Milan, što neće otići na Final Four ni jedni drugi. Otići će. Milane, idemo mi. A jedan, rekao da neću vidi, otići. 1-3 je i sad, znaš šta je druga fora? Ja sam gledao i druge timove. Nema vremena. Real Barca opet igraju dobro, igra dobro Olimpijakos. Igraju svi, nikad jača Euroliga. Asvel i Alba neće, ja mislim, imati ni tri pobede, ali druga priča. Želim jednim i drugim da dođu do Final Four, ne verujem, ali... Samo pitaj Gordana, ćeš biti na derbiju? U basketu? Ne, ja sam kupio 4 pretplatne karte, tu ide supruga i porodica, ja gledam ovo, jedan put sam bio sa unukom, ja to gledam i... Momci, ponovit ću vam stvar koju sam rekao dok su bile reklame. Nikad nisam uživao u nekom razgovoru na televiziji ovako, najiskrenije, teško mi je, Gordane, da ovo izgovorim dok tebe gledam, ali... Meni je bilo onako. Ali, hvala vam puno, hvala vam puno. Hvala na pozivu. Na emisiji, na ovom razgovoru. Vidimo se u Paljak, ono. Hvala na pozivu. Vidimo se. Lako noć. Lako noć.